Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na kanalu Nikola Simićević 2. Evo imamo nove vesti. Šta je u pitanju? U jučerašnjem live-u sam vam pomenuo kako sistem sam sebe prikriva i šta se tu dešava sa takozvanim velikim tehnološkim otkrićima, velikim tehnološkim dostignućima koje ekonomski tigar postiže i način na koji se sve to plasira u javnosti, dok sa druge strane nas neke osnovne elementarne stvari uništavaju i razaraju. Dakle, evo jedna vest, kaže Vučić, bit će ne znam koliko hiljada robota i koliko hiljada robotskih pasa. Znači, pazite, pašteta, sendvič, robotski psi, četvrta industrijska revolucija, pa onda malo nemamo šta da jedemo, pa prosipamo mleko, a sa druge strane leteći automobili, a evo sada nova vest. Dakle, u fabrici u Kragujevcu, za to vreme dok Vučić to priča, pojavljuje se šuga. Dakle, i to u fabrici gde rade strani radnici. Zanimljivo, je li tako? To je samo početak, dakle, takvih stvari. Šuga je ništa. Šta će sve da nas zadesi kad dođu svi ti strani radnici i šta će da se događa, pogotovo tamo iz Indije, iz tih delova civilizovanog sveta. Tako da u svakom slučaju, eto još jedna potvrda jednog bolesnog sistema u kome živimo, gde, nažalost, ljudi i dalje gutaju tu vrstu propagande. Sa druge strane, kada smo kod propagande, ona, naravno, nije samo u redovima vladajuće elite, takozvane elite, već i u ovim opozicionim i, kao što govorim od samog početka, i studentskom pokretu, gde se pojavljuje izvesni Aleksandar Živojinović, dakle na N1 televiziji, to je student pravnog fakulteta i sada raspravljaju on i voditeljka šta je to se desilo u Smederevskoj Palanci pred ove nove lokalne izbore, šta se dešava sa potpisima, kako je, pa vidim u komentarima ljudi, da li je moguće da ponovo krade, da li je moguće da ponovo, čoveče, do sada je sve krao, zašto, šta vas tu čudi da neko ko je do sada krao non stop na izborima, sada ponovo to radi. Dakle, neverovatno je koliko smo mi sposobni da se iščuđavamo nečemu što viđemo svaki dan. To je kao da se probudite svako jutro i kažete da li je moguće da je sunce ponovo na istoku se pojavilo i tako dalje i tako dalje. Da li je moguće da je nebo plavo, da li je moguće da je trava zelena. Dakle, shvatite to kao zakon, prirodni zakon. Vlast će krasti na izborima, vlast ima mediji u sebe i zato je ključna stvar sve vreme bila izborni uslovi. Međutim, onda je priča krenula od izborni uslovi, oslobodit ćemo RTS, do ne trebaju nam izborni uslovi, koliko god on da pokrade, naša podrška je toliko velika da on ne može da pokrade. I onda su došli jedni lokalni izbori, drugi lokalni izbori, treći, četvrti, peti i šta se desilo, ko je pobedio na tim lokalnim izborima? Pobedila je vlast. Pobedio je Vučić. Kakva je bila reakcija druge strane? Ovo je pobeda. Zašto? Pa eto, sada je manje nego što je bilo prošli put i tako dalje i tako dalje. Pa će sledeći put bude još manje, pa još manje, tako 2050. ćemo pobediti. Dakle, neverovatno koliko na detinjast način ljudi sagledavaju sve ovo. A evo, zanimljivo je tu da, mislim da je oko 9. minuta tog intervjua sa Aleksandrom Živojinovićem, on sam kaže, odnosno voditeljka ga pita, a on odgovara i potvrđuje, da je on bio član Demokratske stranke, pazite do kada? Ne 2020. Ajde i studenti, ali 23. 4. pa je on izašao, pa ušao u studentski pokret ili čak, ne znam, možda u 15. marta ili nešto, ne. Kaže, bio sam do decembra 2025. godine član Demokratske stranke. I onda sam odlučio, eto, da se posvetim potpunosti studentskom pokretu. Znači, pogledajte, svi ti studenti koji se pojavljaju po javnosti kao neke vrste predstavnika, ajde da kažemo, studentskog pokreta, i ako ću oni kažu, nemaju oni predstavnika, pa su im ubacili Milu Pajić, pa su im ubacili ovog Parandilovića, ovog studenta iz Valjeva, pa su im ubacili, ne znam šta je još bila priča, Cicvarića, pa su im ubacili ovoga, pa su im ubacili ovoga, pa je ovaj član, pa su im ubacili Đinovića, oni u Đilasovoj stranci, pa su im ubacili ovu Nikolinu, ona je kod Aleksića, pa su im ubacili ovoga, pa su... I, znači, pogledajte, to je isto zakonomernost. To je zakonomernost. I sada imamo još jednoga koji je do pre neki dan doslovno
bio član Demokratske stranke. Znači, zar je moguće da to neko ne vidi? I onda uđete u komentare. Bravo, deco, vi terate opoziciju. Čoveče, oni na lokalnim izborima idu sa opozicijom za koju kažu da ne postoji Evropska unija, da ne postoji opozicija, znači zavlače nas kao majmune. Iz dana u dan. I ti mediji sve to podržavaju i sve to tolerišu i kao pa ne, deca znaju, nemojte da ih kritikujete, tek smo na prvom koraku, tek smo na 128. koraku, tek smo na 1389. koraku. Dobro, koliko koraka ima? Ajde da to ustanovimo na početku. Koliko protesta će biti dok se režim vidno ne oslabi ili dok se ne obori? Može li to neko da kaže? Ne. Nego mi dalje živimo u bajkama, u iluzijama, u glupostima i ne vidimo ono šta se dešava na terenu. Dakle, dok se na terenu opozicija i studenti ujedinjuju, priča je koja? Studenti su rasterali opoziciju. Dok se studenti iz opozicionih stranaka ili studenti koji su do juče bili u opozicionim strankama pojavljuju na takozvanim opozicionim medijima. I na tim medijima guraju studentsku priču kao predstavnici određene stranke, gde evo imate, ja sam vam ukazivao ovaj poslednji student iz Valjeva, pa su ga prebacili u Mionicu, valjda nešto preko majke, nije ni bitno na jedite jade. U svakom slučaju on je Parandilovićev. Kako su, i još on govori tu, zamislite ljude koji napadaju Filipa Karađorđevića, pa to je strašno, pa jadni naši Karađorđević, ali tako? Vidite vi koje je to zaluđivanje. A šta ćete isto primetiti? Da ne postoje studenti koji podržavaju Obrenovića. I sad će neko se javi, ja podržavam, ok, na koliko si ti televizija bio? Pa nisu me zvali, ali su pozvali mog prijatelja koji je član, ne znam, Đilasove stranke ili stranke ovoga ili onoga. Pa o tome i pričam. Dakle, o tome i pričam. Pa su se pojavljivali studenti koji imaju hrvatske pasoše, pa su se pojavljivali ovi, pa su se, dakle, sve stvari koje zapravo služe režimu ne zato što, ne znam, Hrvati upravljaju ovim protestima, pa upravljaju neke strane službe, pa upravljaju ovi ili oni. Nego jednostavno režim ubaci svoje studente tu, koji će da imaju hrvatski pasoš, oni se pojave tamo, onda režim objavi o njima, evo, ovo su vaši predstavnici, i na taj način razočaraju jedan deo biračkog tela. Zato što onda, a u isto vrijeme, učvrste svoje biračko telo putem toga što kažu, evo ljudi, smo bili u pravu. Hrvatska služba radi ovde. Pogledajte, Hrvati, oni idu kod Picule, pa onda svi studenti odu kod Picule. Pa onda vi kad to kritikujete i kažete, pa ljudi, ovo je davanje municije Vučiću, pojave se stručnjaci koji kažu, nemoj da pljuješ, djeca su pametna, pa su pametni. Dobro, šta je pametno u svemu tome? Šta je pametno u bilo čemu od ovoga što se desilo? Pre neki dan gledam skup protiv fašizma u Srbiji. Dakle, ajde da razjasnimo par stvari. Dakle, mi živimo u kapitalističkoj zemlji u kojoj se fašizam nazirao. Dakle, imali smo nacionalni socijalizam, odnosno Nedićevu vladu, koja je sarađivala konkretno sa Hitlerovim režimom i nakon toga smo imali komunizam. Pre toga je bila nekakva monarhija i tako dalje, ali što se ekonomskog sistema tiče, imali smo komunizam i ušli smo u kapitalizam. Sada se pravi skup protiv fašizma. Dakle, ljudi ne znaju ni šta je fašizam i onda prave skup protiv fašizma. Da ih pitate sad šta je fašizam, možete mi objasniti malo kako izgleda društvo uređeno u fašističkom režimu, a fašizam to je nešto loše. To je nešto zlo, pa se mi borimo protiv nečega zlog, a zovemo to fašizam. Razumete? Dakle, oni ne znaju elementarne stvari, a onda na tom skupu LGBT zastave i sve ostalo. Sve je to mnogo dublja priča, ali u svakom slučaju, da ne idemo u to, vidite li kakva su to idiotska zamajavanja? Idiotska zamajavanja. Pa se pojavljuju studenti na istim ovim protestima koji su, mislim, vidno je, ajde, moje mišljenje je da ako neko se pojavljuje, ima 20 kg priča kao devojčica, ima ženske pokrete i u komentarima svi pišu, ljudi, ova je druge nastrane, ajde da kažemo, druge seksualne orijentacije, znam ga s tog i tog fakulteta ovde, onda i nas pojavljuje drugi, treći, četiri, peti, šesti, isti takav,
a onda im daju pametne i lepe studente, kakve? Pa ove što su bili u strankama. I non stop se vrti jedna ista priča. Pa se pojavljuju očevi nekih lažnih studentkinja, pa se pojavljuju ćerke nekih lažnih poljoprivrednika, pa se pojavljuju ljudi koji su već bili, pa se pojavljuje opozicija koja nas je 500 puta izigrala i to se ponavlja. Dok sa druge strane stalno se ponavlja šta? Skepsa, unosiš sumnju. Pazite, to nije nešto što se desilo jednom, pa ja sad na osnovu te jedne stvari konstruišem i relativizujem ceo studentski pokret. To je nešto što se dešava kontinuirano od početka do kraja. Pa je dolazila sloboda iz Kragujevca, Užica, sad Sevojna, pa iz, Novog Sada, iz Beograda, odande. Pa kad nisu tamo našli slobodu, odakle dolazi sloboda? Pa iz Brisela, iz Strasbura, kad idemo na biciklijadu i tako te gluposti, pa dolazi iz Hrvatske kod Picule i slično. Pa kad ne dolazi ni od tamo sloboda, znači čekaj, ajde ovako da podvučemo liniju posle jedne od vaših akcija, šta je ovom akcijom postignuto? I da li je sloboda došla odatle i dodatle? Pre neki dan pojavljuje se ovaj Švarm na KTV-u, ne kažem sad, ne znam ja šta je on govorio pre, znači nije napad na njega, nego govorim o onome šta se plasira u javnom mnjenju, gde on kaže, oslobodit ćemo se ovog mafijaškog režima, kartela kako već, nije ni bitno, kad se oslobodimo straha. Pa čekaj, studenti sve vreme govore da su se mi oslobodili straha zahvaljujući njima, pa idu od sela do sela, pa alarmiraju ljude. Znaš, a ko ide? Pa studenti u tom selu prođu kroz sopstveno selo i kao, mi postojimo, zdravo, pa viđamo vas svaki dan kad idete u školu, znamo vas od malih nogu, ali tako? Onda kaže, da, ali su išli studenti iz Novog Pazara u Kragujevac, pa su iz Kragujevca u Novi Pazar, pa pešače odavde, pa to su pratnje, pa ih prate, pa ih snimaju, jao deco, kako su vam žuljevi, kakav je osjećaj da hodate, i tako dalje, i šta biva, nek je to sve genijalno. Šta je postiglo to? Šta je to postiglo? Nije postiglo ništa. Apsolutno ništa, sem jedne stvari. Takozvani ćaci, odnosno Vučićevo biračko telo, je sada učvršćeno. Zašto? Pljuvali ste ih, vređali ste ih, ismevali ste im se, a onda kažete, vi treba da priđete na našu stranu, đubrad jedna odvratna. Pa, jel bi vama neko prišao da vam neko tako kaže? Pa onda se pojavlja onaj student, heroj, Andrej Tanko, koji ljude naziva moronima, koji ne dolaze na protest, alo moronu, i tako se obraća svima. Hoćete tako da privučete ljude? Sve smo ovo ponavljali mnogo puta, ali pogledajte, svakog dana vi dobijate novu municiju za režim, novu osnovanu sumnju. Za mene nema više ni sumnje uopšte, da je cela priča nameštena. Od početka govorim da je priča nameštena, od početka govorim da je udbaška priča, znači da je sistemska priča. Međutim, toliko je jak sa druge strane taj stepen debilizacije našeg stanovništva, a sa treće strane je jak udružen napor svih ovih ostalih prevaranata koji se pojavljuju po YouTube-u i ubeđuju vas, pa ne, oni su pametni, pa kako ne vidiš da su pametni? Znate, sad kao da se nalazite, evo, pošto stalno pominjem sad rat, zato što smo ušli u tu vojnu terminologiju, 1300 kaplara. Znate, 1300 kaplara, recimo Dimitrije Ljotić je bio jedan od tih 1300 kaplara, ali vodimo borbu protiv fašizma, mislim, i tako dalje. Ali u svakom slučaju, nema veze, to je sad i druga tema. Ili ne znam, Solunci i slično. Su Solunci šetali ili su se Solunci borili? Jesu se Solunci oslobodili od straha kad su probijali Solunski front? Ne, oni su dobri duhovi. Sad mi to prelazimo na astralni nivo, znači već ezoterija ozbiljna je u pitanju i sada dobri duhovi oslobađaju Srbiju. Ne moramo više da delujemo u materijalnom svetu. Ajmo astralnim projekcijama, kroz onu srebrnu nit od pupka ka astralnom telu, da tako delujemo i da tako pobedimo režim na duhovnom nivou. A to što će ovde da kopaju, da uništavaju, da se rudnici otvaraju, da se fabrike prodaju, da javna preduzeća odlaze u propast, da strane službe rade šta god žele ovde, da skrivamo strane špijune, da im skinemo na nogice, da ovo nema veze, bre, samo bitno je da smo mi duhovno oslobođeni. A to što ćemo biti robovi u lancima, to nema veze. To što nas je svake godine manje, to što obolevamo od svake moguće bolesti, evo sada i od šuge, to što nam zamenjuje stanovništvo, ni to nije bitno.
Pa se sjećate onih studenta koji su išli tamo u Ziđin Koper u Bor. I sve ponosni, s kapicama, pametni. Šta ćeš, pametni i lepi, jel tako? Oni su ipak budućnost, jel da? Ne, nego su budućnost penzosi od 80 nešto godina. Pa evo ovdje, koliko vas me prati, pa logično da će vaša deca i unučići biti budućnost, a ne vi sami. Znači to nije nešto što je nastalo studentskim pokretom, nego logično je da je dete predviđeno da živi duže nego neko ko ima 70 nešto godina. I onda vam neko dolazi i kaže, da, ali oni su mladi. Dobro, i? To sam znao i kad sam se rodio. Da, ali oni su budućnost. Dobro, i to sam znao kad sam se rodio. Šta je novo u svemu ovome? Šta su šetnje nove? Nisu. Šetnje smo imali i pre njih. Iste šetnje s ovim zaluđivačima raznim do sada. I sa jedne i sa druge strane, da se razumemo. Dakle, i sa ove takozvane proruske i sa ove takozvane prozapadne opozicije. I generalno takozvane proruske, takozvane opozicije, takozvane prozapadne, takozvane opozicije. Nema opozicije. Ali studenti na plenumu znaju da nema opozicije, ali na lokalu ipak opozicija postoji i oni s njima sarađuju, našli smo zajednički dogovor, pa to je kompromis, pa mi znamo kako da pričamo, znamo kako da priđemo ljudima. Oni kažu, jao deco, kako ste vi adaptibilni, kako ste vi fleksibilni, jao Bože, kako je to divno. A šta Vučić radi? Je li Vučić fleksibilan? Je li Vučić u svojim redovima ima i demokrate? Je li Vučić u svojim redovima ima i zavetnike, i radikale, i SPS-ovce, i sve žive u vladajućoj koaliciji? Pa vidite li da je to sve jedan isti šablon? Znači sve je jedan isti sistem. Pljujemo Vučića zbog toga što je neprincipijalan i što one koje do juče pljuva uvlači svoje redove, naravno od početka su bili njegovi, a sa druge strane, divimo se studentima što su do juče isto tako napadali opoziciju, lažnu, a sada tu istu opoziciju pozivaju kod sebe. A onda ide priča, pa studenti ne mogu sami. Čekaj čoveče, znači 15. marta nije bilo milion i nešto studenta u Beogradu, jer ih toliko ne postoji, nego su tu bili i poljoprivrednici, i seljaci, i ovi, i oni, ali šta je razlika? Razlika je u tome što su svi oni zajedno. I prosvetni radnici, nema ko nije bio, ja sam bio 15. marta tu. I snimao sam taj proces. Imate to na ovom kanalu. I bilo je još ljudi koji su bili, koje sam upoznao, koji me, verovatno će ovaj video gledati, koji su tamo bili i takođe pratili sve to. Znajući šta stoji iza ove priče. Ili sumnjajući šta stoji iza cele priče. Ali su ipak hteli da dođu. I svi smo došli. Šta studenti rekli? Ništa, to je to, protest je gotov, idemo kući. Znači, svi ovi ostali faktori, od aktivista, poljoprivrednika, seljaka, ovakvih, onakvih, svi su pružili poverenje studentima da studenti nešto urade 15. marta. 15. marta nije urađeno ništa. A šta je onda izgovor? Pa u Čacilendu je bilo oružje. I Vučić je hteo da izazove incident kako bi se, ne znam, pokrenuo građanski rat, kako bi bla, bla, bla. Dobro, ajmo ovako da kažemo. Zamislimo da je Čacilend sve vreme tu. I organizovao se recimo onda 15. aprila. Novi skup. Hipotetički, zamislimo da je tako bilo. Pa onda 15. maja. I šta je opet oružje u Čacilendu? Pa 15. juna. I tako 2153. godine oružje u Čacilendu, a mi ne reagujemo jer je oružje u Čacilendu. Je li tako? Jer nam je to neko rekao. Čak i da jeste bilo oružje u Čacilendu. Ništa, onda to, oni imaju oružje, policija ima oružje, policija je uz režim, vojska ima oružje, vojska je uz režim, dakle ne govorim sad o svakom individualnom policajcu, individualnom vojniku, razumete šta kažem, hijerarhijski gledano, i oni imaju oružje, mi smo razoružani i tu je kraj. Ništa, onda ostajemo večno u ropstvu, onda nas nemojte zaluđivati, onda ćemo izbore, ali kakve, pa po Vučićevim uslovima. Gde Vučić sad uvodi nove zakone, gde ponovo krade na svim ovim mestima i ja sam siguran da uopšte ne krade mnogo. Znate šta je, da budem jasan, znači šta je krađa? Krađa je kada pokrade nakon, znači u RIK-u, u ovome, ajde to je već Republička izborna komisija, ali jednostavno pokrade nakon što je sve izglasano. A ovo što on potplaćuje ljude, što oni idu, pobećavaju kule, gradove, leteće automobile, robotske pse i ostalo, pa to je nešto na što vi već morate da računate. A morate da računate da će krasti i posle toga. Pogotovo sada, kada dođu republički izbori, pogotovo tada,
Jer njemu je još samo jedan mandat potreban. Nakon ovoga, on to kad završi, kraj. Gotovi smo. Gotovi smo. I pred svojom najvećom opasnošću Srbija je kao noj koji zabija glavu u pesak, a ovamo sa robotskim repićem maše levo desno, sva srećna kako pobeđuje. Totalna neozbiljnost, totalna neodgovornost, totalni haos. U šta smo mi spremni da verujemo? U kakve iluzije, gluposti i laži? Koje nam se stalno ponavljaju. Samo u šablonima menjaju se ličnosti, menjaju se događaji, ali šabloni ostaju isti. Zato je ključno shvatiti te šablone. Kad vam BIA mobil ide na svake proteste, uključujući i studentske proteste, i svira vam ponovo Freed from Desire, ili vam snima, ili vam puštaju ovu Bela Ćao, ili Vostani Serbije, znači svaki put je ista priča. Svaki put je ista priča. Da li je to moguće? I da li je moguće da narod, mislim, da li je moguće, znam da je moguće, moguće jer živim to, ali kažem, narod ne vidi da ih ovi analitičari koji su u početku govorili nemojte napadati Milu Pajić, pa nemojte, pa čekajte, ajde da vidimo, pa stanite, pa vreme će pokazati, a vreme nam pokazuje da smo na dnu dna, to nam je vreme do sada pokazalo, ali evo opet čekamo da vreme nešto pokaže, onda oni posle 3-4 mjeseca kažu, pa dobro, jeste, ali nije Mila Pajić ceo studentski pokret. Čekaj bre, što si pre toga pričao da jeste? Ne da jeste ceo studentski pokret, nego da je ona legitiman predstavnik studenta. Nije vođa, nemaju vođu, okay, ali je predstavnik studenta u medijima. I narod kao, pa dobro, nema veze, ali bitno je da se optimizam širi. Neosnovan, bez ikakvog argumenta, ali je optimizam. To nam treba. Razumete? Evo zamislite 1813. Znači, Turci dolaze i uništavaju nas nakon prvog srpskog ustanka. Zamislite tada šta bi moglo da bude. Ajmo da širimo optimizam. Ajmo svi da izađemo na polje i da se sukobimo s Turcima. Šta bi onda bilo sa Srbijom? Ne bi nas bilo. Ne bi se nikad obnovili. Nikad. Zamislite Miloša Obrenovića, ajmo u drugi period. Ajde sad da se pozovemo na sopstvenu istoriju. Ne moramo gledamo Francuze, Engleze, Amerikance, ne znam, Meksikance, Ruse, bilo koga. Ruse svakako nećemo. Znači, na njihovu istoriju. Pogledamo našu. Da je Miloš Obrenović posle par meseci borbi u drugom srpskom ustanku rekao, ljudi, nećemo da se zadovoljimo beogradskim pašalukom, nećemo autonomiju, nećemo da počnemo da stvaramo državu, ajmo optimizam, neosnovan, i da se zaletimo na Carigrad, svi zajedno. Šta bi tu bilo? Opet ne bi Srbije bilo. Ajde da pogledamo šta bi bilo da smo ušli u Krimski rat. Opet, ko zna, možda ne baš da Srbije ne bi bilo, ali bi bili u mnogo goroj poziciji. Zamislite da je Mihajlo Obrenović prevremeno krenuo u borbu protiv Turaka, pa šta bi tada bilo? Zamislite da je sada Milan Obrenović nakon San Stefanskog mira rekao, ma kakva Bugarska velika, ulazimo mi u Sofiju, ajmo optimizam i protiv Rusa, i protiv Bugara, i protiv Turaka, i protiv celog sveta, Dušanovo carstvo obnavljamo još veće nego što je bilo. Šta bi tada bilo? Šta mislite kad su prelazili preko Albanije, Srbi? Da je neko upovikao, ljudi, ajmo na pola puta se vratimo, nema veze što imamo 25 kg tereta na sebi i 25 kg telesne težine, ajmo optimizam, svi se vraćamo i napadamo Nemce. Austro-Ugare i ostale. Šta bi onda bilo? Vidite koliko su te sve stvari sulude. Pa tako isto shvatite ozbiljnost ovog sadašnjeg momenta. Znači sada ovo što se dešava je na isti način suludo. Samo što su suptilnije metode rata protiv nas. One se vrše eksploatacijom, privatizacijom, otimanjem imovine, dovođenjem stranih radnika koji uzimaju naša mjesta kao Srba, dovođenjem stranih kultura, zatiranjem naše kulture, implementacijom bolesnih vrednosti koje se ovde plasiraju, infiltracijom UDBE u opozicione stranke i neke pokrete kao što je sada studentski, špijuniranjem, uništavanjem privatnosti, svime što možete da zamislite od uništenja ekologije, ekosistema, bioma, svega.
trovanja kroz različitu hranu. Vidite, ljudi, pa ta hrana sama po sebi ima sve i svašta u njoj. To svi znamo. I hrana, i voda, i flaše plastične koje dižu estrogen, pa muškarci postaju ovo što postaju, umjesto da budu muškarci. Ali dobro, to je možda i predkorak da budu govornice na studentskom protestu. U svakom slučaju, ako već nisu stranci, u svakom slučaju, te količine koje se tu nalaze već nisu dobre. Međutim, mi prekoračujemo i te količine, pa nam ih vraćaju iz Evropske unije, te naše maline, te naše breskve, te naše jabuke, te naše krastavce, te sve što možete da zamislite. Znači, rafovi sa srpskom robom se malo po malo prazne i to je svakog dana nešto negde ne valja. Pa shvatate li vi kakav je to onda sistem? Kako je to uopšte dospelo negde tamo? Jel postoje neke inspekcije, jel postoji nešto? Ne, postoji korupcija, postoji potplaćivanje, postoji ispod žita, ispod radara i razne druge radnje. Država se raspada, uvoznički lobi nas uništava, ne može više se nabroji šta je tu sve, prezaduženost, sve što možete da zamislite. A šta ćemo mi da radimo u tom momentu? Pa da šetamo. Sa osmehom na licu i da budemo srećni. Jel' tako? Znači, da li je iko ovde više normalan? Ovo traje 1,5 dana još malo. 1,5 dana ovo sve traje. Znači, ne 18 dana, nego 18 meseci. Znate, neko bi posle 18 dana grešaka shvatio da nešto ne valja, ali Srbi ne mogu posle 30 puta više vremena da nešto shvate. I opet šta se dešava? Sistem gleda da vas sukobi i da vas negde svrsta. Ako nisi za studente, onda si ćaci, ako nisi za vlast, onda si ti opozicioni, ako nisi opozicioni, mislim u opoziciji konkretno, onda si ovakav, onda si onakav i onda kroz te dezinformacije, propagandni rad, šire laži, da bi se ljudi sukobljavali jedni protiv drugih. Pa će ovdje meni da dođu neki stručnjaci i kažu ti si ćaci, pa ne valjaju ti studenti, nek ti onda ostane Vučić, i tako dalje, i tako dalje. To ne da je tužno. To je tragično do krajnjih granica. Znači, do krajnjih granica. Gledaš smrt sopstvenog naroda, koji sam sebe gura u smrt. Nije to neki herojski čin, gde ti sad ideš protiv neprijatelja, pa boj na Kosovu, pa se mi borimo, pa to postaje mit. Ne bre, ovo je samoubistvo. Ovo je samoubistvo. Mi sami sebe guramo u smrt. Bukvalno, što kaže Miloš Ković, pogini. Pogini. I poslušali smo ga, veoma smo revnosni u tome. Veoma smo odlučni u tome da uništimo sami sebe. Neverovatno. Od toliko priča o herojima, o junacima, o Banović Strahinju, Strahinjiću Bane, Marko Kraljević, te ovaj, te onaj, Miloš Obilić, evo nas sada sa Milom Pajić i Pavlom Cicvarićem. I sa sličnim stručnjacima. Moji Srbi. Od toliko objašnjavanja, ne samo moj, ajde da sam to ja, pa je to par hiljada ljudi videlo. Nego to je sad, evo, preplavilo, hvala Bogu, medije, pa je možda nekog i motivisalo ovo što sam ja snimao, što su snimali Šargić, Milosavljević, ostali, Milenković je pričao protiv Karađorđevića, ima tu još ljudi. Znači, svi smo pričali protiv Karađorđevića, objašnjavali šta je to, kakvo je to zlo, šta se tu dešavalo godinama i godinama unazad, kroz čitav 20. vek. Kroz 19. vek. Šta su radili? I danas vam se pojavljuju Parandilović i ovakvi i onakvi koji se zalažu za kraljevinu Srbiju. Bez kralja ne valja. Bez kralja Petra, bez kralja Aleksandra, odnosno regenta. I njihovih prestolonaslednika koji tvituju o Bitcoinu dok se na Kosovu dešava haos. Shvatate vi koja je to bolest? Ali doslovno bolest. To je doslovno bolest. I niko ništa. Nećemo da se zameramo. Pa dobro, to je njegov program. Znači, evo, Vučićev program je da nas uništi, da nas satre. Jel treba da se ne zameramo tome? Zato što je to njegov program. Znači, dokle je više te liberaške, demokratske iluzije, gluposti, varke, anestezije, pasivizacija i sve ostalo.
Dokle više, ajde kad ćemo da izađemo iz tog šablona? Kako je krenulo, nećemo nikad. Tužno. Toliko od mene, nemam više ništa da kažem. Hvala vam svima na pažnji, svima koji ste pratili ovu emisiju. Mi se svakako viđemo u nekoj od narednih emisija i zahvalio bih se naravno kao i uvijek svima što podržavaju ovaj moj rad i trud i pokušaj da vam nešto objasnim. I eto, toliko od mene. Hvala još jednom.